Nastavljamo vikend jutro na Happy-u. Tema kojom ćemo se baviti sada od pola osam do osam jeste situacija, politička situacija u Srbiji, predstojeći izbori, ali pre nego što uvedem u tu novu temu, Nemanja Starović je želeo da nešto doda vezano za Crnu Goru i za ovu situaciju. Izvolite. To sve bude do kraja i završiti u narednim nedeljama i mesecima, ali jako je bitno da je crnogorska opozicija odnela jednu veliku psihološku pobedu u vidu odbrane grada Budve, jer je na taj način zapravo izvučena još jedna cigla iz temelja režima Mila Đukanovića, koji se zasniva negde na toj opštoj percepciji nemoći građana i percepciju nedodirljivosti režima. Režim nije nedodirljiv, režim se krune i osipa. Ja sam sasvim siguran da ukoliko na izborima koji dolaze već na jesen, ukoliko dođe do objedinjavanja kompletne opozicije po principu da se u jedinstvenom tom frontu nađu sve stranke od one koji ima 15% podrške pa do one koji ima možda 0,5%, da je politička sudbina Đukanovića zapečećena i da će takva jedna jedinstvena zajednička lista odneti jednu ubedljivu pobedu. A sama činjenica da su još na lokalnim izborima koji su održavani 2016. godine, da su opozicione stranke odnele pobedu u primorskim opštinama, ne samo u Herceg-Novom, već i u Kotoru i u Budvi, a da je recimo Đukanovićev režim odneo pobedu opštinama na severu Crne Gore, zapravo najbolje govori o prirodi Đukanovićevog režima koji se prevashodno zasniva na klijentelizmu. Dakle, u državi gde oko 300.000 ljudi izlaze na glasanje, gde postoje takozvana igra malih brojeva, jasno je dakle da u onim područjima, bez obzira na nacionalnu i etničku strukturu, gde vlada siromaštvo, da je daleko lakše kupiti ljude za 100 ili za 200 evra, da u primorskim opštinama gde se ljudi bave turizmom, gde se bave pomorstvom, da imaju daleko više prostora da iskažu svoju slobodu, dakle, i svoj karakter na izborima. Hvala. Ako bih mogla samo jedna rečenica. Hajmo, moramo na narednu temu. Ali taj meritokratski klijentelizam se takođe kruni. U Skupštini opštine Pljevlja, juče ili preključe se raspravljalo o zakonu o verskim zajednicama, o najavljenoj prodaji jedne vodenice stare 500 godina koja pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Poslanik DPS-a, mislim da se zove Svetozar Pivljanin, dakle on je poslanik vladajuće stranke, je glasao protiv svoje stranke, odnosno dao je podršku Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Čak je podigao i tri prsta u vazduh. Dakle, i tu imamo, vidimo da je ovo jedan problem, građanski problem, demokratski problem, problem ljudskih prava, bez obzira na nacionalnu i versku pripadnost. A koji su problemi kod nas kada su izbori u pitanju? U centru Beograda napadnut je Sergej Trifunović, lider pokreta slobodnih građana u ponedeljak, dok je prikupljao potpise. Trifunoviću je prišao čovek i provocirao ga pitanjima ko ovo plaća. I onda ga je u jednom trenutku udario po licu. Prolaznik je Trifunoviću vikao da je izdajnik i da mu predsednik Srbije skuplja potpise za listu. Nakon kraće verbalne rasprave, čovek je Trifunovića udario pesnicom u glavu. Da li je svaki predstavnik opozicije koji izlazi na izbore izdajnik? Ko i zašto crta metu na čelu Trifunovića? Gospodine Bakarec, izvolite. Kod konkretnog čoveka je utvrđeno da je taj čovek već napadao druge. Napao je Simu Spasića, bio je u pitanju Šrafciger. Znači, verovatno se radi o licu koje, jer neko ko to radi možda bude samo poremećen, ali je definitivno da se radi o Đilasovcu. Znači, da svako ko izađe na izbore, a normalno je izlaziti na izbore, evo imamo šta je sad rekao gospodin Fabrici, mislim, naravno, oni to govore mesecima, godinama, jer u Evropi i na zapadu je nezamisliv bojkot. Prema tome, još jednu poruku je uputio Fabrici da je bojkot štetan i da je normalno izaći na izbore i tako dalje, ali vidimo da imate sad, to su samo ipak tri stranke, jer Demokratska stranka je rasturena, pola njih izlazi na izbore. Odakle napadi sad na Sergeja? Znači, to su samo ostale tri ekstremističke stranke koje ne izlaze na izbore, znači Đilasova stranka, Jeremićeva i Obradovićeva. Kome on smeta u redovima pa smeta zato što je on najviše, najduže bio bojkotaš. On je u januaru, Trifunović ipak da se podsjetimo, doneo konačnu odluku da ne izlazi na izbore. Doduše, on je tada rekao da je preglasan od njegovih i da je on bio za izbore. A je sad je, su se promenili i tako dalje. Ali izlazak na izbore je normalan. Međutim, ovde se vidi
Još dva puta su njegovi napadani na Zelenom vencu, jedan mladić i još jedan. Organizovao Đilas, u stvari njegova stranka, tada u nastajanju, posle kad je nastajala ona. Znači, odatle dolazi nasilje i samo što je normalno, pazite, da odatle dolazi nasilje, kad je sam Đilas 14. bio pod optužnicom, a i utvrđeno je da je imao porodično nasilje, napao je bivšu suprugu i bivšeg tasta, pa mu je naneo starcu od 70 i nešto godina lake telesne povrede. Zašto Trifunović sada više ne odgovara i zašto ga sad napadaju nisu ranije? Pa negde, čini mi se, šta je najopasnije ovde, jedan šablon razmišljanja po kome ako ste izdali, kao u mafiji, znači izdali ste mafiju, sad vam je život u opasnosti. To je zaista opasno prenositi na politički život tako nešto. Svi imaju pravo da se shodno svojim interesima opredeljuju kako će da te interese zadovoljavaju, da li će izaći na izbore, što je sasvim normalno i jedini način parlamentarne demokratije jeste, sprovođenja parlamentarne demokratije jesu izbori. Na izborima se odlučuje ko je relevantan, ko nije relevantan, ko će ući u parlament i u parlamentu je glavna politička borba, a ne na ulici. Znači, to su neki postulati koji bi se trebali držati. Međutim, kod nas je negde u svesti dela ljudi sve pomereno. Ta neka Đilasova koalicija i ljudi oko njega misle da će na neki drugi način doći na vlast. Znači, napraviti puč ili bilo kako. Znači, vidimo da svaka vanredna situacija ili nešto što se dešava u državi, oni gledaju to kao svoju priliku, pa i korona je bila jedna od prilika da se dočepaju vlasti, što je zaista ispod svakog političkog i ljudskog nivoa. Naslovne strane danas su sledeće najnovije istraživanja pokazalo da će manje od 50% birača glasati za listu Za našu decu. Stručnjaci kažu ako svi ostali zajedno budu imali samo glas više, sigurno će se udružiti i srušiti Aleksandra Vučića. Da li vas je iznenadila ova naslovna strana Informera od danas? Mislim da su tu pogrešne cifre. Ono što je sasvim sigurno jeste da lista Aleksandar Vučić za našu decu ima oko 61% podrške u biračkom telu. Izlaznost je negde oko 52% ili 53%. Tako sam ja barem razumeo istraživanja. Mislim da je tu došlo do određene greške. Sad, što se tiče pitanja da li će se drugi udružiti, kada bi se zaista pokazalo da Srpska napredna stranka ima manje od 50%, odnosno koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke, pa to je nesumnjivo. I to je predsednik Vučić više puta naglašavao. Nemojmo zaboraviti da video sam par stranaka, odnosno njihovih lidera, slika njihovih lidera na naslovnici. Svi su oni negde bili klijenti Demokratske stranke u toku 2000-ih godina. Ili su sa njima blisko sarađivali, naravno, iz svojih nekih političkih interesa. To je sve sasvim legitimno u politici. Ali vas iznenadila nečija slika ovde na ovoj naslovnoj strani? Pa, možda nisam uspeo sve slike da vidim, ali... Dačić, Šešelj, Sergej, Šapić i dosta je bilo. Dobro, ne verujem da bi Vojislav Šešelj bio u koaliciji sa Demokratskom strankom. Tu je ipak jedan značajan istorijat nepoverenja između te dve stranke, ali svi drugi kandidati, pa Aleksandar Šapić je bio član, odnosno u rukovodstvu Demokratske stranke. Sergej Trifunović je negde gravitirao u političkim opredeljenjima, takođe prema Demokratskoj stranici. Dakle, ne iznenađuje me puno, ne iznenađuje me preterano. Ali nesumnjivo je da bi, i to je negde normalno očekivati u političkom sistemu, demokratskom političkom sistemu. Imamo jednu jaku stranku, kao što je Srpska napredna stranka. Stranka u koju građani imaju apsolutno poverenje. Zaista, od 2012. godine građani Srbije su stali pod barijak jedinstva koje je pružio Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Sasvim je normalno da manje stranke, koje se negde bore sada i za vazduh, odnosno za prelazak cenzusa, žele da... E, odlično ste sad to rekli. Moram da vas pitam. Žele negde da potisnu SNS. Ako bi došli u tu priliku, ma nema sumnje da bi to učinili. Dakle, mislite ako bi došli u priliku, da bi srušili Vučića? Da bi srušili Srpsku naprednu stranku sa vlasti? Da, pa sigurno, da. Da, znate šta mislim kad kažem. Ako nas je nečemu naučilo 30 godina višestranačja u Srbiji,
to je da su, nažalost, sve kombinacije moguće i da je onaj praktični i pragmatični interes često daleko važniji mnogim političkim akterima od bilo kakvih ideoloških okvira u kojima deluju. Mislim da su rane 2008. godine još uvek duboke. Gospodin Bakarec to sigurno dobro zna jer je aktivan što se tiče nivoa grada Beograda veoma dugo. A setimo se na koji način je tada Ivica Dačić izigrao vrlo čvrst koalicioni sporazum koji je tada imao sa Aleksandrom Vučićem i koji je podrazumevao izbor gospodina Vučića za gradonačelnika Beograda. Nekoliko meseci je realizacija tog sporazuma negde razvlačena da bi na kraju došlo do tog velikog istorijskog pomirenja između demokrata i socijalista, pomirenja u zajedničkom bolu, da ga tako interpretiramo i na koji način je zapravo, kažem, taj sporazum, taj čvrst dogovor, izigran zarad veoma pragmatične koristi socijalista. Ja sam siguran da ukoliko bi postojala bilo kakva matematička mogućnost da bi sadašnja opozicija mogla daleko više toga da ponudi socijalistima nego što bi Aleksandar Vučić bio spreman, dakle, da im stavi na raspolaganje i da bi moglo doći do takvog preokreta. Međutim, nisam siguran koliko je to matematički izvesno da će se zaista desiti, jer mi se čini da je pozicija Srpske napredne stranke dosta čvrsta, ali opet sve zavisi od izlaznosti samih građana na izborima, dakle, jer oni će odlučiti, dakle, da li će takva mogućnost uopšte biti teoretski moguća ili ne. Vi ste sad spomenuli da bi ono što bi bilo ponuđeno Socijalističkoj partiji Srbije od strane opozicije bilo više nego od strane predsjednika Vučića, ali sad ja počinjem idealistički i ono što sam čitala u teoriji, a gde je opšti interes? Pa ja sam govorio o tome da, nažalost, stranke u Srbiji se često ponašaju na taj način da imaju nekakav imperativ opstanka, pogotovo manje političke opcije koje nemaju duboko utemeljenje u našoj javnosti u biračkom telu i da kažem, upravo zbog te grča u kojem se nalaze, oni žele da veoma brzo, jasno, pravolinijski osvare svoje materijalne interese. Ali složit ćete se da se nekako nakon ove naslovne strane i jednog jučerašnjeg intervjua koji je emitovan na jednoj nacionalnoj televiziji, stvorila neka blaga tenzija, čini mi se, u političkom životu Srbije u odnosu na četvrtak. Možda to i nije toliko loše, s obzirom da nam je izborna kampanja do sada bila poprilično sterilna. Uz nekoliko incidenata, čini mi se da je ovo jedna od mirnijih izbornih kampanja, ako pogledam u zadnjih 20 godina. Ali bih se samo nadovezao vaše prethodne pitanje vezano za gospodina Trifunovića. Svaki napad je apsolutno nedopustiv. Činjenica da je ovde došlo do jednog fizičkog obračuna između pristalica opozicije, onog dela koji izlazi na izbore i onog dela koji bojkotuje. Sve se to tumači u tom nekakvom pa gotovo pa uličarskom ključu, jer evo gospodine Papović je to spomenuo malo pre. Dakle, mene to podsjeća na onaj čuveni dokumentarac da vidimo se u Čitulju s početka 90. godine, gde akteri kriminalnog podzemlja govore o tome, parafraziraću, da nije pravi neprijatelj onaj koji se nalazi sa druge strane, već ovaj koji je sa vama pa vas nekako izdaje. Jedan deo opozicije smatra da je Sergej Trifunović izdajnik zbog toga što je odlučio da izbegne zamku bojkota u koju su oni sami ušli. I moram spomenuti još jednu stvar, a to je da iako je svaki napad apsolutno neprihvatljiv, nedopustiv i ne sme to više da se dešava, da mi se čini da je konačno sad i sam gospodin Trifunović shvatio koliko je greško napravio kada nije osudio fizički napad na Marijana Rističevića i druge narodne poslanike na stepeništu parlamenta i što je odlučio da umjesto jasne principijalne osude javnosti ponudi jedan veoma cinični komentar o tome šta će uopšte sa ako na Marijanu Rističeviću. Nadam se da se kaje zbog toga. Centar za društvenu stabilnost je inače i osudio napad na Sergeja Trifunovića. Ja i dalje mislim da Đilas ima sve opcije na stolu i da ima deo stranaka koje je poslao na izbore, odnosno svoje levo i desno krilo, militantna dva krila, to su Boško Obradović i Sergej Trifunović. Boško Obradović je dobio zadatak da bojkotuje izbore, a Sergej Trifunović da izađe na izbore. Zašto? Zato što Đilas nema hrabrosti da izađe na izbore, zna da nema nikakvo uporište u biračkom telu i da bi jako loše prošao na tim izborima. A naravno, napad na Trifunovića je za svaku osudu, ali upravo kao što je rekao gospodin Starović. Dakle, to je jasna posledica toga da nerazumevanja koliko je važno održati političku stabilnost i osuditi nasilje. Dobro, gospodine Papoviću, izvolite komentar vaš. Kad govorimo o rasporedu postizbornom i predizbornom, ne možemo posmatrati samo stranke kao stranke. Moramo govoriti o centrima moći koje stoje iza tih stranaka i domaćim i stranim.
i znači i nekim financijskim lobijima i svim drugim. Znači stranke kao stranke vrlo često su bile, da kažem, eksponenti nekih drugih ljudi koji su bili u senci. Sećamo se da su neki ljudi, veliki biznismeni, sastavljali vlade u prošlosti u Srbiji, da su se oni sastajali pa su određivali ko će nam biti na vlasti. Tako da zaista i ovog puta može vrlo lako da se desi tako nešto ako budu u prilici da to urade. Mnogi od njih verovatno su danas u defanzivi, negdje u senci, ali čekaju svoju priliku. Gospodine Bakarec? Samo kratko radi podsjećanja, pošto ljudi imaju tendenciju da kratko pamte. Znači, Trifunović ne samo da je imao cinične komentare, on je direktno podržao napad na Marijana Rističevića, pošto je Twitter, jel to je njegova glavna platforma. On je tamo rekao tog istog dana da je to jedna od lepših stvari koja mu se skoro desila i za koju je on čuo, a rekao je tek ćemo da ih cepamo. Sad, da li je mislio da će cepa glave ili šta će da cepa, tako da je to njegov odnos, taj napad na Rističevića je 10 puta bio gori. Naravno, za osudu je sve i ne treba niko nikoga da napada. Nema potrebe. Sučelit će se, doći ljudi u studije pa će da sučele svoje mišljenja, razgovarat će. Pa baš je neće da vam kažem. Ljudi se boje. Neverovatno je koliko ima mnogo političara koji uopšte nemaju ni samopouzdanja, boga mi ni argumente kada ih pozovete na TV duele. Znači, to je jedno i ovo što ste pokazali. Pa bi da biraju s kim će. Znači, ljudi će se iznenaditi koliko je ovo istina što je Informer napisao i koliko brzo, ukoliko veliki broj lista pređe cenzus koji je sada nenormalno nizak, odmah da kažem. Znači, oni će netom da se udruže, a udružit će se svi, jer socijalisti, evo što su kolege pričale, nisu samo te osme preverili. Ma ponovo 13. su ušli u koaliciju u gradu Beogradu sa Đilasom. Već je Demokratska stranka izgubila vlast i Tadić. Znači, a što se tiče radikala, pa oni su do sada još uvek u vlasti, u najgoroj i najlopovskijoj opštini koja ima najlopovskiju vlast, a to je Stari grad. Pa su 4 godine sa Bastaćem, koji je čovek kriminalac, bandit, nema druge reči, oni su i dalje sa njim. Tako da svi će oni da se obrnu, svi će da se udruže. Znači, prosto zato što ih vlast vuče, hoće ponovo, znači pogotovo ovaj žuti kartel, hoće ponovo da krade. A naći će svoje saputnike, ma u svima njima. Jel, videli ste isto, i sa tim ću da završim, tokom ove, mada epidemija još traje, ali dok u jeku epidemije, kako su se socijalisti držali? Pa potpuno po strani. Zato što su, daj da vidimo da li će ovi da se ulupaju ili neće, pa da ih pustimo. Tako će da se ponašaju i ako bude prilike, znači ako SNS i malo ostvari loši rezultat od 48%, vidjet ćete šta će da nastupi. I samo još jednu stvar. Znači, bitno je da građani što brojnije izađu na izbore, da nagrade one koji su im u posljednja 2-3 meseca spašavali živote i radna mesta. I zbog toga treba što više izaći na izbore. A drugo, postoji jedna činjenica. 400.000 ljudi se vratilo. To je 400.000 od onih 1.700.000 građana koji su u biračkom spisku, a 20, 30 ili 40 godina ne izlaze na izbore, nisu tu. 400.000 se sad vratilo, ali hoću joj kažem, izlaznost kod nas je mnogo veća, 10% i više. Ja mislim da je to 12% viša nego što je formalno. Šta će da bude? Hajde da zaključimo ovu temu na sledeći način mojim pitanjem, a vašim odgovorom. Šta će da bude parametar za okruživanja broja na izbornoj listi 21. juna. Moram da kažem jednu stvar samo na tu temu, koju ću prepustiti reč sagovornicima, a to je ta logika bojkota koja još uvek negde postoji u jednom sve manjem i manjem delu opozicije, jer vidimo da mnogi akteri se odlučuju da izađu na izbore. I jedan od 5 miliona, i Dosta je bilo, i Pokret slobodnih građana, i još neke stranke Zorana Živkovića. Ali ono što je meni nekako najsmešnije, što želim da prokomentarišem, to su te poruke koje dolaze od strane Vuka Jeremića i drugih aktera Saveza Srbije, koji sada govore o tome kada vide da će izlaznost biti
solidna, dosta dobra po procenama istraživača javnog mnjenja preko 50%. Svakako sada govore da uspeh bojkota neće zavisiti od broja izašlih na izborima. To je kao da neko kaže da uspeh studenta ne zavisi od ocjena u indeksu, da uspeh preduzeća ne zavisi od bilansnih listova, pod čega će zavisiti uspeh bojkota. Dakle, to sve govori koliko je ta ideja zapravo besmislena i koliko su zapravo upravo one stranke koje su odlučile da izbjegnu tu zamku. Šta će biti parametar za okruživanje broja na izbornoj listi, odnosno biranje stranke? Mislim da podrška... Šta naš narod vidi? Šta je to što odredi kod našeg naroda, srpskog naroda, za koga će da glasaju na izborima? Ako si patriota... Narodski vas pitam. Ako si patriota, ili ako je ta politička opcija patriotska opcija, ako je nacionalno i duhovno osvešćena, i ukoliko u svakodnevnom životu pruža ekonomski prosperitet i jednu političku stabilnost. I zbog toga i kažem da mislim da je procena, da je 61% birača da će pokloniti poverenje Srpskoj naprednoj stranci upravo rezultat toga. Građani Srbije su jednostavno to do sada pokazali da veruju Vučiću upravo zbog ovih stvari. Jesmo li mi narod koji gleda rezultat? Apsolutno. Apsolutno. To i do sad se pokazalo. Pa evo, 2014. 2016. 2017. u Beogradu 2018. godina. Nemojme zaboraviti. Dakle, to su sve izborni ciklusi gde je SNS i Aleksandar Vučić gde su dominantno ostvarivali svoje pobjede. Pa Beograd je nekad bio prestonica demokratske stranke. Srpska napredna stranka je gotovo u svim opštinama, a evo i tom političkom kombinatorikom u Starom gradu, jedino zbog toga nije u Starom gradu SNS na vlasti. Dakle, u Beogradu je... I Šabac. Dobro, da, ali govorim sada konkretno o Beogradu. Dakle, Srpska napredna stranka je ostvarila dominantnu pobedu i u Beogradu. Pa nije to slučajno nešto se preumilo u glavama ljudi. Ne, videli su rezultate. Videli su pad nezaposlenosti na istorijski minimum, na jednocifreni broj. Nekad je bio 27% ili 26% ili 27% 2012. godine. Mi smo do 2012. godine imali duplo knjigovodstvo. Bili smo pred bankrotom. Na jednom su počele da rastu plate, prosečne zarade. Na jednom su ljudi počeli normalno da žive. Da čujemo i gospodina Papovića i moramo da zaključimo. Moja koleginica Jelena je spremna za najnovije vesti, a onda pričamo o temi o kojoj priča cela Srbija, to je slučaj Jurić. Izvolite, gospodine Papović. Mislim da je negde ljudima najvažnija stabilnost. Znači, tu računamo ekonomsku stabilnost, radna mesta, primanja. Znači, čini mi se da je ova situacija sa koronavirusom i vanrednim stanjem pokazala da ova vlast ima kapacitet da tu stabilnost održi i sačuva i da ljudi ne budu ugroženi, znači da im se pomogne na svaki mogući način i vidimo da smo, što se toga tiče, mnogo bolje prošli od mnogih zemalja u okruženju i ovaj BDP Srbije koji je najveći, da kažem, u regionu, pa i jedan od najvećih u Evropi, govori o tome da smo na dobrom putu i verujem da ljude pre svega to zanima, zatim sigurno i zaštita nacionalnih interesa. Ljude zanima kada će nama plata da bude prosečna plata, prosečna plata 900 evra. To ljude zanima. Da plata bude prvog i da bude, kažem, sve veće. E, dobro.